jako zanimljivih jutara. U izolaciji, ma gdje si, oni paljimo, sada puštamo redom sve. Ajde da čujemo Dejana. Jo, nemoj me, Milane, molim te. Vidim da, sačekaj, vidim da si pratio sve pomno i čak si u jednom trenutku rekao, šta je ovdje rekla? Tiše! Nemoj me, molim te da komentariš. Zašto? Pa rekao si da ćeš sve da komentariš. Pa rekao sam da ću sve da komentarišem, ali nisam rekao da ću da komentarišem uvodu niskobudžetni porno film. Ja sam rekao da ću da komentarišem klipove ljudi, živote, stilove života, ne ubrizgavanje otrova iz... pokazivanje vagine i ko bi kako koga zveknuo u izolaciji i da li bi se tresla gora, rodio se miš, kako bi pisali portali i da li bi se ljudi napolju besili ili ne, ko bi ovdje, kome bi otpala kosa i ostalo. Ja sam ovdje za neke realne, normalne teme, a za kažem, nisko budžetne, uvodne porno filmove nisam. Kad bude neka bolja produkcija porno filma, možda ima nastavak ovoga, pa mogu da komentarišem. Ali trenutno ubrizgavanje otrova u osobu koja je meni ovdje zabranjivala da dam upaljač i cigaru, a ona je išla na ubrizgavanje i izbrizgavanje otrova, Bože sačuvaj, bolest. Ova žena, ovo je takvo zlo, kaže ona ovdje, sramota, da odustanem. Ovo nije tvoja žena, viš to nije moja žena, ne, kažem ova žena. Dobro, ova da. Žena, ako neko pita, kažem, jedan stari znanac reci ljubavi. Da. Ovo, tiše, kažem, Tara! Aj Tara, kaže, ne budeš i prestala, zapamtit ćemo te jako dobro kazati. Osi bez obraza, čoveka, što ova tema je sad jako bitna. Samo molim te, ša, ajde, mogu tebe da zamoli da budeš normalan. Naravno, jesu. Izvoli. Kaže, kao, kako je rekla? Samo skini naočar. De. Ovaj, kako beše, jao, jebote, stade mi mozak sad. Šta je rekla, vidi ovo ono? Čekaj, meni je ovdje osnovno pitanje, da li si ti svestan da između njih dvoje se ništa nije ugasilo? Pa ja sam svjestan toga, ali ona je meni kontra govorila. I stalo je, ne znamo ni da li će biti, da li... Da, to sam tada kažem. Ali se nije ugasilo ništa. Kaže ona sramota kakvi ljudi ovdje živote, kakvi ljudi žive živote napolju, kao sram da bude ne do Bog nikom takav život. Bože, pomozi kakav ona živi život pred kamerama. Pa bolje da živiš napolju život, ne znam, najgori. A ovdje, da sediš pored mene i meni dođeš ovdje i kažeš ajde polako, pričaš sa mnom i sve... Odeš dole, pričaš kako neko treba ti ubrizga otrov unutra. Da prevedem ljudima, treba neko da te napuni kao što je bilo ono, treba da je puni, da svrši u nju. Moram da pričam prostim narodnim jezikom da bi me ljudi razumeli. Nije bilo tako, kažem. A onda ona ustaje, pa joj ispadne vagina, kaže on ispala ti vagina. Pa se ona diže, namješta tamo, pa kreće kao, ti zamišljaj, znaš kao, zatvori oči, prepusti se, kao zamisli, pa drži prst u ustima. A onda dođe ovdje kod mene, pa meni prebacuje, mene štipa, meni uzima masku za oči, meni otima ćebe. Čemu to? Čemu? Šta ti? Ja znači, ja nekog dana sam da ja tolika budala. Drugu šansu, ajde drugu šansu. Pokušali smo nešto, dao sam neki toliki maksimuma da pređem preko nekih stvari ženi koja, ajde, pokazala je malo to, ona vjerojatno me žackala kao što je rekla da je radila iz inata, vjerojatno njemu. I negdje si igrala sa mnom, sa mojim emocijama, s obzirom da sam svež. I tako tu u garderoberu, ostavljala poruke, čokoladice, bla, bla, bla. I onda kada me je dobro navukla, kada me je nasankala, opet uzela je nož, što mi izvukla mi već jedno mi srce i opet mi ga oko, samo cap, zabola. A onda ste čuli šta je rekla, kad je bilo ono, kad je bilo sa Ša, kao, bravo Ša, kako se ti boriš za ljubav, a dok je Filip bio, vidjeli su mu se patike, kao, ne njih dvojica, pa onda kao, vidi kako je ovaj odustao od pritiske, od svega ovaj što razbija glavu i ostalo. Pazi ti, pričaš o kurcu drugog muškarca koji treba da te jebe opet i koji ti svjesno govori da bi te jebao i kako bi to sve izgledalo, ti se smeješ ispod pokrivača, sakrivaš se, te ne vidi kamera. A onda dolaziš sutradan bivšem mužu s kojim si živjela 5 godina, kog si izjebala, tukla, maltretirala, pravila decu, onda uzmeš sve to, prebacuješ i još dođeš i ovdje napominješ kako ja treba da se borim za ljubav. Za šta da se borim? Da te brišem maramicama? Molim. I onda dođe, onda je puna samopouzdanja kao i prebaci meni, njoj kosa opada zbog mene. Nisi se ti prebacila ovdje u sobu i izašla? Nije ona nekad opada zbog tebe. Jeste, ne, na brajanje. Pa se prebaci ovdje, pa se prebaci kao, ne, ne može zbog mene. Pa se prebaci kao ovdje, znaš, u sobu. Nisi se ti prebacila zbog toga što ti imaš problem sa mnom ili bilo šta. Nego što te ona odjebo. Pa nemoj mene zajebava, ti se prebaci iz izolacije, što ti ne bi bilo u izolaciji? Pazi, postoje tu razne stvari. Prži ga. Nije mene nikolje. Tako da, možete ti smijeti do sutra. Tako da, ona se ne bi prebacila ovdje da ona nije... Ona je zapalila igračke moje, što sam ja njoj kupio i što sam dao, da bi se opet dodvorila njemu posle svega. A onda on uzme pa se grli ovdje sa mnom, pa ona od muke ne zna ni šta će, ni gdje će, pa se vrati u sobu, pa dođe mene vamo da štipa, evo, ruka mi unakažena.
Zbog čega? Ako te treba da te puni drugi muškarac i pričaš o seksu. A onda je danas rekla da ne znam ko je rekao da smo pričali o seksu. Ko je rekao da smo pričali o seksu? Tako da... Ljubav je otrov, ja sam tako razumjela. Dobro rekao, ajde te drne. Posle je rekao da je drne, da je... Ali kad je bila priča za otrov, bilo je vezano za... Ona me rekla, seljačinu nemoj tako pričaš, ne sam tako. Da, kao seljačinu nemoj tako, ispod stavila masku i gel na očima. Ali oni se tako šale uvek. Neka se šali, nekako ostaju da se šali. Ja kažem, hvala Bogu, teško mi je. Izlazim iz svega ovoga i drago mi je što mogu da osetim negdje, da komentarišem sve onako kako jeste. Pa ako treba da budem vulgarni, bit ćuš vulgarni. Slobodno. Ali se zanima, nemam problem sa vulgarnim. Hoćeš ti sad stvarno njemu da se pravdaš ovdje? Kome? Ne. Ja se neću pravdati. Pogledala sam u Filipa, rekao je naravno da nije bilo tako kako gospodin priča. Vezano za otrov. Za otrov, da. On je na kraju klipa rekao onaj seljacizam što ima u sebi, što ja uvijek kažem da... Ovo kad je rekao za portale i to. Ja bih te pre pitao za ovo. Inače je bila priča o ljubavnom otrovu, ko je koga ugrizao. On je rekao da sam ja zmija, onda sam ja rekla kako ti možeš da meni daš protiv otrova ako sam ja zmija i tako. Tako da nemam potrebe da se pravdam. Ovdje ništa nije ružno rečeno, osim što je on na posljednjoj ovoj rečenici rekao šta bi on meni uradio i tako. I nije mi ispala naravno vagina, kako kažu, nego mi je šorc od piđame bio podignut malo, da. I opet sam se okrenula da mu kažem, jel čuješ kako ovo ispada. Naravno da se i tada našalio. Tako da to su gluposti. Zanima me sad ovaj deo za omiljen, ljudi, za hotel, za omiljenu ličnost. Ajde sada da kažeš iskreno da li bi išla. U hotel? Da te on izabrao. Ne bih išao, naravno. Pa što si ga onda ovdje lagala? Ma i on se sprdao, on isto posle toga rekao, naravno se sprdam, zvao bi Anu, ja mislim da je rekao. Ana vam ovdje dođe kao daj šta daš. To je mogućnost da je tvoj odgovor da ne bi išla u hotel. Izrezan je taj dio gdje smo ... Meni je ona prijateljica, najdraža ženska osoba u kući. Da. Brzo ti zavoliš ti. Pa, znaš mene. Brzo se veže. Da, Tako da, to je to. Stvarno jeste posle toga rekao, sprdam se i to je to. Naravno da ne bih išla, naravno da on mene ne bi uzeo, pogotovo ne u tim... Je to sad promenila kad je on malo pre rekao, isekli ste ono da je isekli. Što ima da isečem, ni pričao Ani, pričao vama dvoma. To baš bilo smiješan moment, Milan, izvini što loži. Jer zato sad ona promenila da ne bi išla u hotel. Ne, nego mi je to brutalan moment kad sam rekao bi išla u hotel, onda ona ne, ovo, ono, vamo, tamo, i onda na kraju rekla daj, ja bi ti rekao, sjetio sam Stomovića lani kad je minuo, ono, za Frana. Ja sam se tome smio, cijelu sezonu prošlo sa Stomovićem. I bilo mi je smiješno, ja kažem, ma ja bi ti rekao sjedi i uzeo bi Anu, a naravno da ne bi. Niti sam bio vođa, nego ne bi joj to ni napravio, tako se zajebao. To je ono što sam ja jučer pričao. U tom tješenju da ja dođem nju utješit i smirit i ne znam šta, ja se opustim i onda se krenem sprdat, zajebavat, pričat o svemu i svačemu i ružno zvuči i ja kad čujem da sa nekim s kim sam imao nešto i neko koji je u problemima da se uopće spustim na taj nivo. Ja se ne sprdam tako ni s drugim djevojkama. Ne znam s kojom se ja baš tako nešto... Evo s Nevenom ovom novom. Znam tako ono malo ima što se tiče seksa te fore. Ali jako ružno. Ja da idem nju utješiti i onda se idem, krene kasnije zajebancija u tom nekom smjeru. Pa traje po 3-4 sata. Pa ne znam baš da toliko traje. Pa vama to ne traje verovatno. Ja ne znam. Pre 10 ne ležete. Pa ja budem... Miki, ne spavaš ti do 10. Ne spavam, ja ću se krstim. Ali ne ubacujem više njihovu priču. Delo je kao da on kroz zajebanciju želi da čuje šta ona misli. Pa onda kao zezo sam se ja u stvari prijavu da čuje te stvari od nje. Miki, oni su toliko iskompleksirani ovdje. A ne, mi generalno sad realno nemamo kome da se pravdamo. Ni on ni ti ja. Nema potrebe stvarno. On sam priznajemo te ja vređa sad. Ja pričam ono što jeste. A to nije uvreda iskompleksirana. Ja nisam u izolaciji, pa nisam u izolaciji. Ona je iskompleksirana jer ona hoće da ona bude iznad svih kada priča o njoj, jer ona sebe ne smatra. Pa dobro, tako si rekla. Ja to jesam. Ja to osjećam, ja to znam. Njega prekireš za pola rečenice, ide ti sve do prvog reda do groba. Filip može da priča šta hoće. Ja osjećam gdje sam ja i šta sam ja i znat koga sam ja. A gdje si u njegovom životu? U životu ne znam, ali... Trenutno u zadruzi sam na jako visokoj poziciji. On to neće priznati. Izaće ti govno na ovu stavu. Ali ja, podirmo sada. Ja to osjetim od strane njega, osjetim njegovu stvarno i da kažem,
ajde, neću reći, aj reći ću, žal na neki način što se to sve tako izdešavalo. Mislim da je imao skroz drugačije planove, ali jebi ga, desilo se što se desilo. Dokuješ planove, Bog ti se smeka. Pa da, podlegao je svemu tome, ali ja osjetim da on mene na neki način... Ja mislim da tvoj svat. Ajde, neću reći voli, ali gotiv i da... Da, znam da će biti tu za mene. I osjećam sigurnost sa njegove strane, znam da kako sutra... Kako sad odjedan put osjećaš takvu sigurnost? Znam da, ovaj, pa zato što si danas pričao normalno. Ali jaka preobrat u 92. minuti. Mislim da je to tako, da. Mislim da je to tako. Ali da vređaš nikoga. Ali samo kad uđe u onaj mod vređanja, ali on ulazi u to. Ja treba da odeš od njega. Da, ja odem. Zato sam otišla iz izolacije jer je on meni došao da me napadne u spavaću sobu, da mi kaže šta mi je rekao i tu noć je pio. Ja sam vidjela koliko su oni piva kupili, ne znam, preko 30 komada. Ja sam lijepo pokupila svoje stvari. Da ja ne bi dobila vređanje tamo, da ja ne bi dobila vređanje bez razloga. Evo, to ova žena je doživjela neko prosvjetljenje. Jesam. I prolepšao. Boga mi, poslije psihoterapeuta doživjela sam sredstvo. Da ubocim jedan žeton da Luna Park stane. Da ti nisi imala bož, ništa. Da, ništa, da Vrteuška stane. Ovaj... Da čujemo, a što ste li kapuljaču sad ti? Pa, nemam pojma, bez razloga. Tako i lezi. Ne, pa ta, ovo je od ognjena, gangster. Od Amidžija, gangstar, okej. Okay. Da. Ajde, čujemo. Gang. Ovaj, Gangbang. Šta sam ti reći? To su stvari kad, da, kad to neka njena ta samoća i ludilo i ne znam. Ovaj. Gangbang. Ljudi, možda čujemo. Zbog duksa. Da čujemo Filipa Cara. To su stvari tako kad sam ja nju išao utješiti. Neke te priče u izolaciji koje, eto, možda i nisu baš... niti ispravne, niti bi se trebale desiti. Ne znam ni ja sam šta hoću u nekom momentu postići s tim. Bolje da sam o nekim normalnim i ozbiljnim temama ko onda u ekonomskom negdje drugdje razgovarao s njom, nego se ovako, mislim da ona nije u poziciji. Ja se mogu šaliti, isprdam se i šalim ovdje 2 godine. I ko me poznaje, i ljudi koji me znaju i koji me vole, znaju jako dobro kakav sam ja. Tako da... Ne znam šta tu puno da kažem. Ona jednostavno nije u poziciji da se sprda i da se šali i zato nije lijepo da se ja s njom sprdam i šalim. Ali prijatelj, to sve što ti radiš. Ako si opušteš. Drugi par cipala. I ova čak psovka, ova, ne znamo kad da te dernem, meni to sad nije delo ovo. Ali izbao je seljak tu. Ali nije toliko baš. Jeste, mislio sam. To, zamisli ja te sad dernem. Da. A to je jo, ružno. Da, pa ružno ona, jako. Da, ružno oni jako. Muškarci misle da oni vas dernu. Ne znaju da vi njega dernete. Ne, da, ružno. Ja sam to njemu zamjerila. Stvarno ružno. Ne volim kad priča tako prostačkim tim jezikom. Nije vulgaran. Irma. Ružno jako. Evo da Irma. Da Irma, molim te, Irma. Irma! Šta ti je jebote? Odvodio izlaze ajde, na usta. Ajde, čujemo njih dvoje, Irma. Ja ne mogu smisliti kad ti govoriš, pogotovo lijepo o meni. Ili dobro. Razumi, kao slatki ste i to, poserem ti se na slatkoću. Ti to znaš. Razumiješ? Poserem ti se na vrh te slatke torte. Razumiješ? Kontaš. Me, još veću lezu imam prema tebi kad me hvališ ili govoriš da je nešto slatko. Ona ti jedina... Najjače mi kad je neutralna, onda ju ja gotivim. Razumiješ, kad šuti. Dobro, i mama tva kaže sladak. Da, ovaj, što se tiče te situacije, glupo, da, ali nisam ja to tako mislio, nego ono, kakve se sve boleštine dešavaju, zamisli da si to, ne znam koji mi je opće, koja mi je fora to bila u tom momentu, glupo, jako, nemam šta reći, šta, nemam komunikaciju s njom. Od kada? Pa, tih, ova od dva, kako je otišla iz izolacije? Pa da, i, a zašto, a čemu komunikacija? Šta ja mogu... Šta mene pitaš? Evo. A ne, ja kad sam malo stao i razmislio, idem ju utješit, napravim još gore. Idem joj nešto reći, ne posluša me. Možda bolje da se spontano desi. Iznerviram ako se. Ako treba da se desi ta komunikacija, ma treba da, spontano. Ma da, to guranje u izolaciju stvarno više prečerano. Možda je to kontraefekat bio. Tako da, naš, ono, sve te neki događaji koji se dešavaju su meni pomalo kliše, bez veze, onako, ne znam kako. Ajde, čujemo i druge, hvala ti. Miki, koga ću prvo da podigne nego prvo komšiju?